Dragi moji, vi koji me pratite sve ove godine, znate odlično da se zaista svim srcem dajem da pomognem svim onim najugroženijim, svim onim kojima je potrebna pomoć, bez obzira u kojem gradu pjevao, bez obzira na kojem se mjestu nalazi u datom trenutku. Onoliko koliko u mojoj moći zaista pokušavam da pomognem onim kojima je to najpotrebnije. Svi znate odlično da imam veliki solistički koncert u Spaladium Areni u Splitu 15.4. Iz tog razloga se javljam da uz vaše komentare eventualno pošaljete kojoj udruzi i da pomognemo u Splitu ili okolini Splita. I uz vaše komentare naravno i obrazloženje zašto baš ta udruga. Vaša pomoć mi je baš potrebna u ovoj situaciji i mislim da zajednički treba da budemo humani. Puno vas volim i jedno čekam da vas vidim 15.4. u Spaladium Areni u Splitu. Veliki pozdrav iz Amerike. Očekujem vaše komentare i vaša obrazloženja. Ćao svima.